I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak vezan za površinu kruga i za pravilan šestougao. Zadatak koji upravo radimo glasi: oko kruga je opisan pravilni šestougao stranice dužine 8 cm. Izračunaj površinu tog kruga. Dakle, imamo neki krug, nacrtaćemo sad neki proizvodan krug, i oko njega je opisan pravilni šestougao. Ne mora sad slika da bude precizna, meni nije baš ispala kako valja. Dobro. O, baš je lošo. Još jednom. Recimo ovako, imamo neki krug. I da opišemo oko njega neki šestougao koji je zapravo pravilan. I imamo kod tog pravilnog šestougla da su stranice dužine 8 cm. Dakle, sve ove stranice su dužine 8. Potrebno je da nađemo površinu ovog kruga. Sad, imamo da tu stranicu dužine 8, označit ćemo je sa A, našeg šestougla, a potrebno je da nađemo površinu kruga. Mi znamo da se površina kruga traži po formuli da je P jednako R na kvadrat puta pi. Međutim, problem je ovde, dakle, da bismo radili zadatak, treba da nađemo koliki nam je poluprečnik, a mi imamo datu stranicu šestougla. Kada imamo datu stranicu šestougla, a unutar tog šestougla je upisan krug, onda mi možemo da nađemo koliki je poluprečnik na osnovu formule R upisane, odnosno poluprečnik upisane kružnice je jednako a puta koren iz 3 kroz 2, odnosno poluprečnik naše upisane kružnice će biti jednak a je 8, pa ćemo imati da je to 8 koren iz 3 kroz 2, dakle zamenili smo u okviru ove naše formule umesto a osmicu, dobijemo da je r jednako 8 puta koren iz 3 sa 2, sada možemo da skratimo osmicu i dvojku sa 2, ovde će ostati 1, ovde će biti 4, i dobijamo da je poluprečnik upisane kružnice zapravo jednak 4 koren iz 3 cm. I sada veoma lako možemo da nađemo površinu primenjujući ovu formulu. Dakle, površina će biti jednaka, umesto R ćemo pisati 4 koren iz 3, ali ja ću to pisati u zagradi, dakle nikad nemojte da pišete samo ovako 4 koren iz 3 pa na kvadrat, jer taj kvadrat će vam kvadrirati ovu četvorku i ovaj koren iz 3. Dakle, to je naše r na kvadrat, 4 koren iz 3, i sad samo prepišemo ovo puta pi. Naša površina će biti jednaka, sad kvadriramo ovu četvorku, 4 na kvadrat je 16, puta opet koren iz 3 kvadriramo, koren iz 3 pa na kvadrat je jednostavno samo trojka, i dobijemo da je površina zapravo jednaka 16 puta 3 pi, ostaje nam još samo da pomnožimo 16 puta 3, 6 puta 3 je 18, 8 pišemo 1, pamtimo, 1 puta 3 je 3, ovaj 1 zapamćen je 4, pi centimetara kvadrati. I na taj način smo dobili kolika je površina našeg kruga koji je upisan unutar šestougla. Dakle, još jednom, ako imate neki šestougao unutar koga je upisan krug, ako mi želimo da nađemo poluprečnik te upisane kružnice, a već nam je data stanica a, to ćemo raditi po ovoj formuli r jednako a puta koren iz 3 kroz 2. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!